Nakon buđenja zbog buke, devojka je ostala da leži još par sekundi duže u krevetu. Pružajući ruku do svoje lampe kako bi je upalila kraj noćnog stočića, pokušavala je da se seti šta ju je tačno probudilo iz dubokog sna. Kada nije mogla, devojka je ustala i sela kraj svog kreveta. Gledajući u vreme na svom telefonu, zebnula je umorno, shvatajući da je tek prošla ponoć. Znajući da će je san ignorisati dugo vremena noćas, krenula je ka kuhinji kako bi spremila sebi šolju kafe. Kako je prošla kroz vrata svoje sobe, osjetila je hladnoću kroz svoju kičmu. "To je samo zima," rekla je samoj sebi, fokusirajući se opet na šolju tople, dobre kafe. Dok je spremala sebi kafu, u njenoj glavi poput te mračne tečnosti u šolji nije imala ništa o čemu bi mislila. Jeza kroz njenu kičmu se vratila i nakon toga morala je da proviri ka svojim ulaznim vratima. Nešto joj se nije činilo normalnim. Bila je to tiha zimska noć, u hodniku kuće čulo se samo tiho otkucavanje sata na obližnjem zidu. Preko prozora ulaznih vrata pomerale su se samo grane sa drveta ispred kuće od tihog hladnog vetra. U njenoj kući sa njom nije bilo nikoga, živjela je sama, sem njenog psa koji je već uveliko spavao na spratu u njenom krevetu. Činilo joj se i to čudno jer bi se uvek i pas probudio kada je ona noću. Imala je osjećaj da ipak nije sama, da neko stoji ispred ulaznih vrata. Ali, u nedostatku hrabrosti sa toplom šoljom kafe u njenoj ruci, polako se unazad vraćala ka sobi. Pas je još uvek ležao na njenom krevetu. Legla je na isti, upalila televizor i stavila šolju kafe na stočić. Ubrzo, njene oči su se sklopile od umora i devojka se okrenula u stranu i zaspala. Nakon nekog vremena, iz sna ju je trgao opet neki tup udarac u kući i otvorila je svoje oči. Iz sna trgao se njen pas koji je ležao kraj nje. Osjetila je kako se pomera iza. Dohvatila je rukom psa da ga pomazi, gledajući u sat na stočiću. Bilo je oko 3 sata posle ponoći. Kako je dohvatila psa rukama napipavajući njegovo krzno, čula je režanje njenog psa dole u hodniku. U tom trenutku kada se devojka trgla, pitajući se šta leži u njenom krevetu, ta stvar se samo izmakla i nestala. Devojka je brzo upalila svetlo u sobi i u istoj nije bilo ničega. Pas je dotrčao u stepenice i ušao u njenu sobu, vidno uznemiren. Neko je bio u njenoj sobi. Dohvatila je kafu sa stočića i dalje je bila vruća, što je bilo jako čudno jer kafu je skuvala u pola jedan. Odavno je trebala biti hladna. Ugasila je televizor i sišla polako niz stepenice. Nikoga nije bilo dole, a svetlo u kuhinji je i dalje bilo upaljeno. Verovatno je zaboravila da ga ugasi. Nakon te pomisli, našla je samu sebe kako stoji ispred ulaznih vrata. Nakon par sekundi prišla je vratima i rukama pažljivo dohvatila hladan metal kvake. Otvorila je vrata i probirila napolje. Napolju bio je mrkli mrak, samo vetar koji nosi snežne pahulje i zvuk pomeranja grana na drveću. I u tom trenutku osjetila je ništa sem toliko bučne tišine. Pahulje su prestale da padaju, vetar je stao. I njen pogled zabio se ravno u taj mrak na polju, u daljinu, tu nepoznatu hladnu daljinu. Već se i navikla na hladan osjećaj niz njenu kičmu, ali iz nekog razloga osjetila je hladan znoj koji je počeo da je obliva svugde po njenom telu. Njene oči počele su da budu jako umorne, ali i dalje je hipnotisano gledala u daljinu, tamu koja je kao da ju je mamila da izađe iz kuće i krene ka njoj. U trenutku hipnotisanog gledanja kao da je mogla da vidi obris čovečije figure daleko od nje. Videla je obris nogu, ramena i tihu ruku, ali nisu to bile samo dve ruke, kao da ih je bilo više. Kada je podigla svoj pogled ka licu, u toj sekundi kao da se celo njeno telo zaledilo, ali ne od zime, već od straha. Zvuk njenog ubrzanog otkucaja srca je bilo sve što je mogla čuti u tom trenutku. Lice tog čoveka, tog stvorenja, bilo je skroz belo, bez nosa, očiju, usta. Njen strah strgao ju je od hipnotisanog pogleda, zalupila je vrata i zaključala ih. Pri samoj pomisli da pozove policiju, samim pogledom na telefon, čula je šuštanje televizora na spratu u sobi. Mogla se zakleti da ga je ugasila. Otrčala je na sprat i kada je ušla u sobu, vidjela je samo prazan kanal na televizoru. Mora da je oluja pokvarila antenu na krovu, pomislila je u sebi,
više laž nego istina i sama je shvatila. Ugasila je televizor i samo kada je otišla par koraka dalje, televizor se ponovo upalio. Devojka se okrenula i pogledala u tu snežnu šuštajuću belinu na ekranu i što je više gledala u nju, sve više i više je ponovo bila van sebe. A onda, struja je nestala u celoj kući. Uplašena devojka dohvatila je baterijsku lampu iz stočića, upalila je i krenula niz stepenice. Kada je sišla na pola stepenica, vidjela je nešto što joj je jasno govorilo da već dugo nije sama u kući. Ulazna vrata njene kuće su bila širom otvorena i samo par otisaka stopala od snega su se protezala baš ka njenim stepenicama i ka njoj. Iza nje čula je nečije disanje. U istoj sekundi potrčala je niz stepenice i sakrila se u orman. Pozvala je policiju i gledala kroz vrata ormana da li ima nekog ispred. Operator se javio. Dobroveče, dobili ste policiju. Recite, koji je vaš problem? Neko je upravo isključio struju u mojoj celoj kući i zatekla sam širom otvorena vrata. Sama sam u kući, molim vas, možete li poslati patrolu? Gospođice, nemojte se plašiti i smirite se. Biće sve u redu. Možete li mi reći gdje se sada nalazite u kući? Sakrila sam se u svoj orman, ali mislim da će me pronaći. Ne smijem glasno da pričam da me ne čuje. Molim vas, da li možete da pošaljete što brže patrolu? Nije problem, gospođice Nina, patrola je već na putu. Hvala. Kako znate moje ime? Zatim se začulo samo jedno šuštanje i poziv se prekinuo. Devojka je shvatila da kogod je u njenoj kući, sada zna gdje se ona nalazi. Zamrznuta od straha stajala je u svom ormanu, terajući sebe da izađe i krene da beži, gledajući iz istog, širom otvorena ulazna vrata preko puta nje. I baš kada je odlučila da izađe, ispred nje pojavio se čovjek sa odelom i bez lica. Njegovo lice bilo je užasno. Začulo se samo vrištanje jedne devojke u noći, a zatim sve je utihnulo. Sutradan policija je dobila poziv da se nešto jezivo desilo u toj kući. Kada je policija došla, zatekli su širom otvorena ulazna vrata i dosta krvi u hodniku. Krv je vodila do ulaznih vrata i nestala na polju. Policija nije pronašla ni jedan dokaz druge osobe u toj kući, ni jedan otisak vlas kose, ništa. U laboratoriji potvrđeno je da je to krv devojke, ali nikada je nisu pronašli, ni nju, niti njeno telo. Potraga za njom se obustavila nakon par mjeseci, a sve što je ostalo iza nje jeste njena slika na tabli za nestale osobe. A pored njene slike, svakog mjeseca nizale su se druge nove slike nestalih devojaka.